Plaćanje karticama preko interneta već godinama predstavlja veoma čest vid kupovine širom sveta, ali i sve zastupljeniji način plaćanja u našoj zemlji. Iz tog razloga ProCredit banka je svim svojim klijentima omogućila modern 3D Secure sistem zaštite za sve Visa i Master kartice, pružujući im na taj način daleko veći nivo sigurnosti prilikom svih internet kupovina i transakcija. Čitav sistem 3D Secure zaštite funkcioniše upravo tako što prilikom kupovine na internetu i naša banka i prodavac od kog nešto kupujemo proveravaju da li platna kartica kojom želimo da obavimo konkretnu kupovinu zaista pripada nama. Naime, od nas se pri svakoj kupovini prethodno zahteva da u posebnom prozoru na monitoru unesemo zaštitni kod i lozinku. Nakon toga, ispravnost tog koda i lozinke proverava i potvrđuje naša banka, dok prodavac tek nakon takve potvrde odobrava konkretnu kupovinu, a banka je realizuje. Ovaj zaštitni kod svaki korisnik platne kartice ProCredit banke može da definiše samostalno na bilo kom bankomatu ProCredit banke. Ista stvar važi i za zaštitnu lozinku koju možemo sami da odaberemo na internet sajtu banke, a sve uz pomoć našeg internet pina. U svakom slučaju, 3D Secure zaštita predstavlja dalji korak u našoj zaštiti od eventualnih zloupotreba, kao i veoma praktično rešenje koje uz visok nivo bezbednosti odlikuje i velika jednostavnost u korišćenju.